Što tu bili bebica Teodora Kačavenda? Malo je upate uđer, malo je ložio i tako, šta? Pa ti sve žive ložiš, pa koje, kod koje prođe ti, bude ti riba? Pa ne, najbolje je da bi onaj sigurno smiljen on bio. Što ne bi bio smiljen? Pa ne bi, nije moj tip osobe, to je to. Malo sam se zezao s njom i to je standardno kod mene, to znaju ljudi. Ovakav još nije ušao duže. Molim? Ovakav nikad nije ušao duže. Niti će, niti će. Ali nikada. Kakav Mićo? Ovakav. Kakav? I ovakva. Ovakva i ovakva. Baš ti fala, majke. A to je dobro. To ti standardna dala mu. Pa ne, šta reći, evo, šta ću, zezao sam se malo tu smiljano, ni to je to. A da je prošlo? Da je prošlo, ne mora to proći. A rekao si doći i moji 5 minuta. Pa zezam se, normalno. A tu Teodora, Teodora bebica sjedili Kačavenda. Jesi se zezo ja, jel ono je ispalo ozbiljno? Kačavenda će reći, ta situacija se nije dogodila. Evo, baš me zanima šta ćete reći. E, stvarno, Luka, morate, pitate Darko, ali eto, ja da iskoristim priliku. Šta će tebi, stvarno šminka ženska? Ma, šta kažete? I to Miljanina. Nisam, šta će ti šminka ženska te pita? A meni šta ćeš minka ženska? Da podijeli novim curama od... Kojim curama? Da mu valjaš minka. Ne znam. Jel vi mislite da je meni... Jel vi mislite da meni potrebna šminka? Jel imaš fetiš da dekraš? Ne, ja sam baš tio da me našminkaju. Stvarno ti pitam? Od ove kozmetičke fine što sam podijela po kući pa sam tio da me našminkaju. Jesi uzeo nekad nešto s polja da nije tvoje? Ja, s polja? Da. Jesam, došli. Jesi. Ona, ej, šta tri, šta je? Koju, ovdje svi sveci, onaj, šta? Ovo nije u zatvoru. Ovo nije elita, ovo su lopovi. Više ti me zatvora, više i narkotika. Ovo nije elita, ovo lopovi lepije. Da si ti provala. Šta je ovo, sunce? Lopi ne mogu svađa zvuči. Da si ti provala šta mi ne upjeva? Habibi, Habibi. Bibi, Bibi. Bibi, Bibi. Malo da mi se pjeva Biljana. Nisam. Bibi, misliš da biseksualca? Ne, ovo mi je uvijek flek. A misliš da je na to Mićo aludirala? Dobro, umeo na to. Pa ja znam kako diše Miljana. Luka, Luka, interesantno zapažanje ima Mića, evo malo mi je pomogao. Kaže, Miljana ti govorila... Bibi, Bibi, na to misla 100%, evo daj, daj glavno. Evo što ona misla, kad je to kad 100%. Pre jedno mjesec zajedno sam sanio Luka Majčića, da je žensko. Da je žensko. A slušaj sad ove teorije. Rekao sam ti to. Luka! E, ljudi, ajde sad tiho. Moram pričati s Lukom, ne čujem, boli me igel malo. Bibi, kaže bre, Bibi. Mića kaže... Ja, pojde žine rodično. Mića kaže... Luka, pričam s ovom, moguće da se gledaš sad? Zna, zna, vidi se da ti je original Hugo Boss majica. Ne, nego sam ovo... Od Stefana Karića. Da se vidi da je Hugo. Da. Recite, recite, sad ste to rekli. Stefana A? Karića. Da, nije, da. Nije, nije, ovo nije Stefan. Nije ta, dobro. E, nije. Samo prvuk. Dobro, nije, ne prvuk. Dobro, nije ništa, šta? Je, šta je? Kaže Bibi Bibi da je aludirala da si biseksualac, a... I, opet, i to naravno, odmah da kažem. I ta šminka koju si krao, evo, šta je Šan sanjao, mnogi te optužuju za svašta. Da ja sanjam, šta da... radi, obrate, tako da, si došao. Da, za prkance, ona, ba, ko će pomisli za ovo istan, stvarno. Pa svi skoro ovdje. Gde su ti bivše devojke? Gde Stefani? E, Stefani? Aj, sa Lukim imamo momente neke tu. Jesam li ja homoseksualac? Ne, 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 pitaš nas. Znaš što ona pija, što ona misli? Smo proveravali, otkud mi znamo da nas pita. Dobra, Đeljeviću, molim, daj me jedno, nemoj u kanalu. Je li muževan majčica? To pitajte Uršu. U krevetu. Ne znam, s Urošom je bio sinoć u krevetu. Onako! Dobro. Šta je rekla? Onako! Nije me uverila. Idemo na sledeći videoklip pa ćemo da vidimo ko bi, ko ne bi. Mleko, Dario, brano mleko.